Eto, to je to. Dakle, manekinke ćute jer se osjećaju kao zlatne ribice. Svako od njih očekuje da im ispuni želju u potpisu Isusa. Dobro veče. Kako se zoveš? Crna kozica. Crna kozica? Da. Dobro, ajde, nekaj ti bude. Pa može bela, ali ipak lepši mi crna. Lepši ti stoji. Da. Ajde. Kaži, druži. Slušaj, ovako imam tri puta manekinke. Ovako, prvi je, manekinke ćute jer su napredne. Prvo prohodaju, a posle progovore. Ćute jer su napredne. Ovako, druga je, manekenke ćute jer štrajkuju glađu, na dijeti su. I treće, manekenke ćute jer nemaju šaptača. Da, ova treća mi se sviđa, ćute jer nemaju šaptača, mislim da je okej. Okay. Ovako, prvo je, manekenke ćute zato što štede jezik za druge stvari. Okej. Okay. Onda ovako, drugo bi bilo, manekenke ćute zato što tik tak ima čak 2 kalorije. Dobro. I treće bi bilo, ćute zato što imaju dlake na jeziku. U redu, druže, hvala ti veliko na pozivu, ćao. Aha. E, baš mi je drago, jo. Kako ti mi sviđa? Pa, ova mi se dopala, ova malo pre što ste pročitali. Dobro, imam još par komada. Ajde da čujemo. E, ovako. Manekenke ćute, jer kad bi počele da pričaju, ne bi imao ko da ih gleda. Pa sigurno neće da ispaze jezike kao polovina publike. I još jedan. Manekenke ćute, jer za reklamiranje porcelanskih zuba nemaju sklopljen ugovor. Manekenke ćute, jer za reklamiranje porcelanskih zuba nemaju sklopljen ugovor. Sviđa mi se ovo i ovo. Hvala ti veliko. Dobro. E, imam tri prove. Evo. Moj drug Tusta. Prvo. Gili, kako ti stoji nagrada? Prodao sam je. Prodao si nagradu? Dobro. E, više nikad u životu nećeš biti šampion. Ne, zato što ja mislim, neću da te ubacim u finale, ili moj drugar, koji ovdje takođe sa mnom odlučuje o tome šta ide u finale, već, bit ćete male. Šalim se, nisam prodao na kući. Ba, to sad, kao. To je bila varka telom. Ne, jeli. Ali 100 maraka je 100 maraka, mi da se razumemo.